U ime Isusa Hrista, u ime Isusa Hrista, izlazi. U ime Isusa Hrista, svaka laž izlazi. U ime Isusa Hrista, u ime Isusa Hrista, svaka laž izlazi. Izlazi u ime Isusa Hrista. U ime Isusa Hrista, u ime Isusa Hrista izlazi svaka laž. Svaka laž izlazi u ime Isusa Hrista. Izlazi u ime Isusa Hrista, izlazite. Moćno ime Isus, moćno ime Isus, izlazite. Svaka laž izlazi. Svaka laž izlazi. Izlazite. U ime Isusa Hrista. Izlazite. U ime Isusa Hrista, izlazite. Izlazite u ime Isusa Hrista, moćno ime Isus. Izlazi svaka laž, svaka prevara, svako prokletstvo. Izlazi, oslobodi ga, Gospod, sloboda u ime Isusa Hrista, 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 moćno u ime Isusa, sloboda. Izlazi, u ime Isusa Hrista, svaka laž, izlazi, u ime Isusa Hrista, moćno ime Isusa, izlazite, moćno ime Isusa Hrista, izlazite, u ime Isusa Hrista izlazite, u ime Isusa, moćno ime Isus, izlazite u ime Isusa Hrista, izlazite, u ime Isusa Hrista, moćno ime Isus, sloboda u ime Isusa Hrista, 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 moćno ime Isus, izlazi, svaka laž, izlazi u ime Isusa Hrista, izlazi u ime Isusa Hrista, moćno ime Isus, izlazi u ime Isusa Hrista, moćno ime Isus, izlazi, moćno ime Isus, izlazi, svaka laž, svaka prevara, moćno ime Isus, sloboda u ime Isusa Hrista, sloboda u ime Isusa Hrista, sloboda u ime Isusa Hrista, sloboda, oslobodi ga, Gospode, skroz, u ime Isusa Hrista, moćno ime Isusa. Sloboda. Mislim da je okej. Da li, Igore? Kako si? Brate moj. Si dobar? Dao ti slobodu, Bog.